Indira, a sada možda buduća zvezda Grand produkcije koja nam dolazi pravo iz Marinkove bare, Minela! E, kume, vidi ovog papka Husma. Husa, neke ga Husa. Aj, živjeli, kume! Živjeli! Za tebe bila sam ja u gradu drolja posljednja i sve sam pristala ja samo da bi s tobom ostala. Jebote, zakasnit ću na sabor. I ona kap iz oka, što teče kad si drogiran. Čaka! Trči ovamo, ubiše ga! Ubiše nam Husu, Čavke! Nek brinu sad oni svi što piju isto kao ti. Nek brinu isto kao ti. Ah!
To li se ne čuje onoliki narod? Moram da vidim šta je sa ostalim. Pa to si ti, Šabane. Šta se to desilo ovde? Spališe nas agresori. Koji agresori? Zeleni svemirci. A? Bobane, obećaj mi nešto. Obećaj mi da ćeš dati sve od sebe. Da spasiš grad produkciju. I da ćeš osvetiti nas. Šabane. Obećavam, Šapke. Obećavam. Šapke. Šapke, ne, Šapke, ne, Šabane. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands, the end, no safety or surprise, the end. I'll never look into your eyes again. Dobro večer, dragi gledalci. Gledate Infotop televizije Pink. Večeras oko 22 časa u selu Stepovec na Ibarskoj magistrali dogodio se stravičan zločin u kojem je život izgubilo preko 100 estradnih umetnika. Izjavu za Infotop sa lica mesta dao je ministar policije Dušan Mihajlović. Za sada nepoznati počinjac usmrtio je preko 100 lica i nestao sa mesta događaja. Verujemo da je masakr izvršen nekom vrste tupog predmeta. I mogu da kažem da policija traga za bilo kakvim tragom, ali još ni jedan trag nije tražen, ovo je, mislim, istražen. Nije istina, to su bili vanzemaljci, vanzemaljci! Ovaj čovjek priča gluposti, uhapšite ga! Ovako vremečno javno gledaj, mira se ne može tolerizati. Evo vaš bljeskajci, gospodine ministre. U međuvremenu dogodio se još jedan incident. Dok je orgija u svom hotelu Era, nastradao je istoimeni estradni umetnik Era Ojdanić. Policija za sada, kao i u prethodnom slučaju, nema nikakve korisne informacije. Zdravo, Tomo. Jesi živi, Bobane? Svi još daš dešava? Vidu sam, Tomo. Izgleda da su svemirci rešili da nas sve istrebe. Vala, pobiše nas ko mrave. Šta da radimo? Da li da zovemo miliciju? Ma kakva policija, od njih nema vajde. Pa šta da radimo onda? Ja sam obećao Šabanu na samrti da ću spasiti grand i osvetiti sve kolege Šabane. A kak smisli ti to da uradiš, Bobane? Ne znam kako, ali ću se osvetiti. Mora da postoji neki način. E, Bobane, sad mi pade nešto na pamet. Da li da se obratimo jednom proroku? Kakvom proroku? Veruj mi, Bobane, taj sve zna. Taj sada ko nam ne pomogne. Pa neće niko da nam pomogne, Bobane, kad ti kažem, e. A gde živi taj prorok? Živi dole, bre, u Jajnicima, bre, ja sam bio kod... Halo, halo. To su opet bili svemirci. Jaoj, došli su po mene. Opkonjen sam, gde ću sada? Nema mi druge. Udobne! Gospodar vas očekuje. A otkuda je on znao da ću ja doći? Moj gospodar sve zna. Pođite za mnom.
uđi, Bobane. Dobro veče, proroče. Ja sam došao zbog... Znam zašto si došao. Hoćeš da spasiš Grand produkciju i osvetiš svoje prijatelje. Da, da li možeš da mi pomogneš? Mogu da ti pomognem, ali prvo moraš da se opereš pošto mnogo smrdiš. Čuješ se do ovde. Bađi, odvedi ga na kupanje. Ovuda, gospodine. A gde ću tu? Ej, pusti me. Pusti me. Šta radiš? Hoću napolje. Nemoj. Puštaj. Nemoj, bađi. Uje, sedi, Bobane, sedi. Postoji samo jedan način da pomogneš svojim prijateljima. Vanzemaljci u svom brodu imaju mašinu za teleportovanje. Moraš je uzeti i vratiti se u prošlost da izmeniš redosled događaja. Da se vratim u prošlost? Pa zar je to jedini način? Da, ali čak i da uspeš da se vratiš, to ti ne vredi ništa bez jednog čoveka. A ko je taj čovek? Taj čovek je Kalač. Sejo Kalač, on je brđanin kakvog svet još nije video i jedino njegov brđanski glas može zaustaviti vanzemaljice. A gde mogu da nađem tog Kalača? Moraš ga potražiti među njegovima, među govedima planine Igman. Dobro, proroče, idem sad da ispunim svoj zavet. Odužit ću ti se za ovo. Bobane, zapamti ovo. Kada budeš našao Kalača, morat ćeš da razmišljaš kao govedo, jer jedino ga tako možeš nagovoriti da ti pomogne. Budi govedo, Bobane. Budi govedo. Ako je potrebno da budem govedo da bih spasao Grand, onda ću to i biti. Zbogom, proroče. To je ta planina Igman. Moram pronaći Kalača pre mraka. Nikada ga neću pronaći. Šta se to čuje? Možda je to on. Jesi ti Sejo Kalač? Jaj, pa on je govedo. Morat ću nekako da ga nagovorim da pođe sa mnom. Sejo, ajde Sejo. Ajde Sejo. Sejo. Ajde Sejo. Sejo. Ajde Sejo. Ajde. Ajde Sejo. Sejo. Ajde, Sejo, prske! Oća, ajde, prske! Oća, oća, prska, oća! Ajde, prska! Ajde, polazi! Polazi, Sejo! Ajde, govedo, polazi! Ne! Ne, čekaj! Stani, Sejo! Aaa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 
Eno ga. Kako da ga nagovorim? Kada budeš našao kalača, morat ćeš da razmišljaš kao govedo, jer jedino ga tako možeš nagovoriti da ti pomogne. Budi govedo, Bobane, budi govedo. Ajde, Sejo. Ajde. Uspeo sam. Krenuli su. Ostanite ovde i budite mirni. Nešto sam ja spao. Pričam s govedima. Ko je gazda ove krčme? Ja sam gazdan šta treba. Treba mi prenoćište za mene i volove. Nema problema. Za mnom. Žena, vodi govedu u štalu. Izvolite. Hvala. Kakva rupčaga. Ej, žena, znaš ko je ono bio? Ko? Boban. Ko je Boban? Boban, pevač bre. Neko može da prati modu, a ja nemam para ni za vodu. Neko može da prati modu, a ja nemam para ni za vodu. Imam samo tebe i ti imaš mene, a zajedno tako jači smo s teme. Imam samo tebe i ti. E, Džani, nema džidanja. Nisam džido. Šta ti treba, debeli? Pusti mi klikar, pusti mi klikar. Ajde, beži kući, čvarku. Daj sve porculance. Ne dam, ne može. Šta bre ne može? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Ej, ostavite tog malog na miru! Šaban! Jesi li dobro, mali? Jesam. Hvala vam, čika Šabane. Za tebe sam Šapke. Hvala, čika Šapke. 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 Šabane. Šabane. Šta je bilo, druži Bobane? Ne mogu da spavam. Stalno sanjam ono što se desilo. Ni ja ne mogu da spavam od kako su ih pobili. Ne znam kako ćemo sad bez njih. Ja znam kako da ih spasimo. Postoji način. Ali ne znam da li ću uspeti sam. Ako treba pomoć, celo selo će da pomogne, druži Bobane. Svaka pomoć je dobro došla. Onda samo ti spavaj, druže Bobane. Za to ću sve ja da se pobrinem. Bobane, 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 Bobane.
kakva je ova buka? Organizator ovog skupa. Predajem reč drugu Bobanu. Izvolite, druže Bobane. Hvala. Poštovane dame i gospodo, dragi čobani, hvala vam što ste se okupili u ovako velikom broju. Kao što već znate, agresorska sila iz svemira došla i spalila naš voljeni grand i preti da zatre celu turbo folk produkciju. Ali mi im to ne smemo dozvoliti. Tako je! Moramo se boriti dok još ima nade. A nada za spas Granda leži upravo u meni i goveđem glasu ovog čoveka pored mene. Ali da bi mi uspeli u našim namerama, bit će nam potrebna vaša pomoć. Zato čobani, udružimo se i ustanimo za spas Granda! Za Grand! Za Saveta Popovića! Šarketa! Braćo, tamno! Drug Walter. Ne sme bezgrešni nos. A, se neka svedira. Ne, ne tucite ga. To nije svemirac, to je debeli bugari nazis. Nismo znali, druže Bobane. Šta se desilo, Čiča? Svemirci! Gde si ih vidio, Čiča? Jedna ih iza brda! Ljudi, idemo oprezno ka brdu da vidimo da li su stvarno tamo. Pronašli smo ih. Šta ćemo sad, druže Bobane? Idemo nazad u šumu da napravimo plan. Ljudi, okupite se ovamo. Evo plana. Slušajte. Svemirski brod je ovde. A mi smo sada ovde. Sejo, Crni i ja idemo u šumu u zasedu. Ti ćeš voditi preostale ljude i vi ćete biti ovde. Na moj znak. Krećete u juriš i napadate svemirski brod. A kad vanzemaljci napuste svemirski brod, Sejo, Crni i ja ulazimo unutra dok im vi odvlačite pažnju. Jer jasno? Jasno! Za slavu i spas Granda! Za slavu i spas! Ah!
Što ne kreću? Ništa ne vidim. Ajde, krenite. Jer ono po banku ono nešto maše. Ajde, krećite. Krećite! Krećite! Pauri, juri! Moramo da pronađemo teleport mašinu pre nego što se svemirci vrate. Možda je ovde. Izgleda da je to ta sprava. Kako li radi ovo čudo? Čut! Otkriveni smo! Moramo brzo se teleportujemo! Ne! Demirci! Hajde proradi! Proradi! Hajde! Izgleda da smo pogrešili. Šta je ovo? Smo sad kog djavala. Nemoj, ne dijaj ga! Ostavi ga! Here, man.
I said, what the fuck are you doing here, man? Uspjeli smo, Sejo, na pravom smo mestu. Sejo, eh? Ajde, Sejo, moramo da idemo. Moramo da stignemo pred njih. Svijet i sa njime ja, svako zaljubljen, samo nisam ja. Daj mikrofon, daj mikrofon, draga! Čavke, trči ovamo i stučaše na Mirelu! Krmko, pušta neku muziku brzo! Ajde pevaj, Sejo! Ajde, pevaj! Prilog sa upravo završenog sabora Čobana u Stepojevcu, na kome je titulu Čobana godine odneo do sada anonimni umetnik Sejo Kalač. A u našu redakciju upravo je stigla nova vest iz Vašingtona. U ranim jutarnjim časovima po srednjeevropskom vremenu, Lazar Hrebeljanović, srpskog porekla, upao je na posjed Bele kuće i tom prilikom je uhapšen.
Prema prvim najavama američkih zvaničnika, on bi uskoro mogao da bude isporučen sudu za ratne zločine u Hagu, jer je na saslušanju priznao da je učestvovao u borbama na Kosovu, kao i da je lično odgovoran za smrt nekoliko osoba nesrpske nacionalnosti. Umeđu vremenu, glavna tužiteljka Haškog tribunala, Carla Del Ponte, najavila je podizanje novih optužnica protiv njega i njegovih saradnika, među kojima su izvesni Miloš Obilić, Kosančić Ivan, Toplica Milan i još nekoliko za sada neimenovanih osoba, dok je izvesni Vuk Branković najavljen kao mogući svedok saradnik. Zahvaljujemo se na pažnji. Doviđenja.